Mirice, ova sezona je završena, počela si s pripremama za novu, kako teku pripreme? Da, sezona je završena veoma uspešno, tako da smo baš ozbiljno krenuli u ovaj pripremni period. Sada planiramo da idemo negde na pripreme malo toplije krajeva, iako imamo baš dobre uslove i u Beogradu i Novom Sadu imamo super halu. Nekako planiram da se sklonim sada sredinom decembra na barem dve nedelje da odemo negde na pripreme gde mogu da treniram napolju. I tako nadam se što boljim rezultatima, naravno. A šta je plan za zimsku sezonu? Moram da pitam trenera, ne znam stvarno, nisam se obazirala toliko na osadsko prvenstvo, to će mi se od Sivana predstavljati. Naravno, nemam normu. Više nekako juri lični rekord i normu za Berlin na letu.